Da, mogu da se setim osjećaja, zato što sam ga, to uvek kažem, ja sam njega prvo videla u novinama i pomislam, bože, kako prelep dečko. Ovaj, složit ću se sa mnom da je prelep. Da, i vas dvoje ste prelepi. Hvala. Pa ja sam njega videla u novinama i ono, jaw dropping, što bi bilo, baš sam bila kao, jo, kako je prelep. I onda kad sam ga videla uživo, još sam onako osmehnula kad smo se upoznavali, ja sam bukvalno pala na pod i baš sam bila upoznavljena, jo, kako je lep i uživo. Baš sam se onako stvarno, mislim, naravno što kažeš da ne ispadnemo samo, ono, da, kao, superficial, samo to, ali prosto kad nekog upoznaš, prvo gledaš da, kako izgleda. Tako da, baš sam bila kao, wow, prelep je. Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu emisije Net Kulturno. Moja današnja gošća jedan je od najpoznatijih internacionalnih i srpskih top modela. Ona je inače imala priliku da ulepša modne piste poznatih brendova kao što su Valentino, Tom Ford, Calvin Klein, Ralph Lauren i mnogi, mnogi drugi. O njenom privatnom životu želeli ste da znate više nego o bilo čijem, a kako ona provodi jedan običan dan, saznajemo danas u novoj epizodi emisije Net Kulturno. Današnji gost je Sofija Milošević. Idite sa mnom da vidite šta ona radi. Idemo. Konačno, pa, konačno se ovo desilo. Ovo je sve što sam sad žela. Sad će sneg da padne. Konačno se desio trenutak da. Koji smo dogovarali godinu koliko? Po dana. Koliko? Da li je godinu ili dve, boga mi? Nas dve za gledalce koji, ako to nisu čuli, smo se bukvalno upoznale na internetu. Jeste. Krenule smo da pričamo o modi, o tvojim haljinama. Jeste. Ja sam bila u fazonu, ovo stvarno treba da se pohvali, ovo stvarno treba da se nosi. Hvala ti puno i ja tebe baš gotivim i pratim od kako si počela. Volim što si prepametna, što mogu da pričam s tobom, o čemu god želiš, možemo da gledamo zalazak sunca zajedno i da pričamo o čemu god želiš. Radujem se ovom danu. Kako si danas? Pođem. To me zanima. Odlično. Pa evo vidiš čim sam tebe videla. Sunce izašlo, neće sneg da pada. Super mi je. Super mi je. Srećna sam. Uhvatila si me u najsrećnijem periodu mog života do sada, kad sam postala mama. Kada imam bebu kod kuće, malo sam nispovana, ali presrećna. E, pričat ćemo i o tome kako si se uopšte snašla u toj ulozi i kako je sve započelo. I pošto si sad došla u Beograd nakon mnogih obaveza koje su se desile, ajde kaži mi koliko ti je zapravo, kapiram da si se kroz toliko godina i navikla, ali koliko ti je teško da funkcionišeš na različitim krajevima sveta. Znaš, malo si ovde, malo si onde, u brzini si, uvek si u iskoraku nekom i juriš negde i tako dalje. Jeste. Nisam, iskreno ti kažem, navikla sam se i sada mi je, koliko sam bila ono kućni moljac, ja nisam voljela nigde da idem kad sam bila mlađa. I znaš ono, od svega što bežeš u životu, uvek te nekako sustigne. Da, tako je. I na kraju, evo, mene je promijenila sam ne znam koliko zemalja i koliko gradova. Aha. I sad sam navikla i toliko sam navikla da mi je čudno kada sam u jednom gradu duži vremenski period i hvatam anksioznost i volim da putujem. Tako da meni uzela prija. Uzela si najlepši iz tog načina života. Jeste, da. Život u Njujorku, život u Beogradu, život u Madridu. Italiji, svuda. Engleskoj. Gde je najlepše bilo? Ne znam šta da ti kažem, zato što u kom god gradu da sam bila nekako, što kažeš, trudim se da izvučem nešto najlepše iz toga i uvijek nađem neki poseban kafić gde volim da idem, napravim neko svoje društvo, cool mi je, uvijek izvučem najlepše iz tog grada i mislim da sam se ja lično najviše snašla u Njujorku, zato što je Njujork, mislim, mesto koje je posebno. Različite su mišljenje, uvijek su podeljene, znaš. Pa uvijek su, da. Ljudi koji, na primjer, koji odu prvo da žive u LA, oni kažu New York katastrofa. Da. A ljudi koji prvo odu da žive u New York, kao LA im je bez veze. Tako da, mišljenja su uvek podeljene različita. Ali ja New York obožavam zato što je New York poseban grad i ne može da se uporedi ni sa jednim gradom. Ti ne shvataš kako tamo čudnih ljudi ima, ali Njujorčani su takvi da ti možeš da radiš apsolutno što god želiš, niko ne obraća pažnju. Da, neposredni, da. I ja sam ono, 6 mjeseci bila u čudu i onda u jednom trenutku sam bila na polju, šetala sam, ne znam da li je bio Soho, i neka žena koja se svađala sa mužem, ja ti se kunem, ona je bila gola. Ona je bila gola na ulici i on je njoj izbacivao kofere. Ja ono kao prolazim, kao bože, ljudi, gola žena, niko se nije okrenuo. Da. Tako da hoću ti kažem, New York je ono potpuno različita kultura, različiti ljudi, nacionalnosti i
svašta može ti se desi u Njujorku. Posle ćemo pričati onome o čemu stvarno želim da čujem kad si ti u pitanju. I mislim da te ljudi sve manje to pitaju, jako sam ljuta, a tu je moda. Ali ti si tu da me da, pitaš. Da, inače sam stvarno zbog toga ljuta jer kao ti si neko koji imao priliku da prošeta apsolutno najvećim modnim pistama na svetu. Tako da, molim vas kolege, pitajte hvala. To sam mi rešao. Hvala. I pričat ćemo o ovom uvodu tokom ove šetnje Kališom o nekim nekako stvarima koje se tiču tebe i tvog odrastanja. Ono što Dobro. Mi je prezabavno si ti i tvoja porodica. Mislim da imate sjajnu komunikaciju. Ja sad ovako to gledam da, sa strane. Da, da. Sjajnu komunikaciju. To je jedna prelepa porodična energija. I hvala energija. Ti puno. Koliko ti tokom putovanja nedostaju? Šta je ono što, neki trenuci koje recimo najviše voliš ono, sa njima i tako dalje? Baš mi je drago da si to primetila, zato što to ovaj prvi put da me neko pita. Mi smo jako vezani da, i ja svoju porodicu obožavam. Mnogo brojna, imam mnogo tetki. Aha. Što kaže ovaj moj zet, koliko više tetaka imate. Ovaj, i imam puno sestrića, sestričina i ja ih sve ludo volim. Da. I hvala, toliko sam zahvalna Bogu da mi je tako velika porodica, smo tako ono, vezani. Da, mi baš smo, se vidi. Da, imamo porodičnu grupu i onda je to mnogo je smiješno, zato što mu je ono teča koji ima bukvalno 60 nešto godina, pa nam šalje neke smiješne klipove, pa onda sestra napravi gibanicu, pa šalje, pa onda svake godine imamo kao takmičenje čija jelka lepša, pa onda Prelepo, kao, pa je onda smiješno, onda ja kao pošaljem, pa onda moje sestre, pa onda njihova deca kao, ne, moje, od moje mame je najlepša jelka i onda da, znaš. Kada se vratiš u Beograd, gde provodiš? I to mi je isto jako drago da me pitaš, zato što je Beograd moja velika ljubav. I obožavam da dođem u Beograd i Beograd je nešto o čemu ja uvek razmišljam kad sam negde, izvan njega. Da, da. Obožavam da dođem na Kalemegdan, tako da mi je baš drago da smo ovde. Obožavam ulice Beograda, obožavam miris Beograda, da. Obožavam sunce ovde, sve mi je ovde drugačije. Jasno, zato što si verovatno i ono vezana i tu su svi tvoji yes, početci yes, zapravo yes, sve ono što, yes. što je krenulo. Mislim i rođena sam ovde na kraju dana, da. Ali nekako nije ni to bitno, bitno je da mislim da mi svi iz Srbije i ljudi koji žive Imamo preko ljubav, vole. Svoj, da, da, gradu, da, jest, da. Jest. Postala si mama. Jesam, to mi je tako čudno. E sad sam htjela da te pitam, kakav je kao prvi utisak, kao postaneš svesna da si postala mama? Da. Vodiš računa o nečim odrastanju, preuzimaš da. Ogromnu odgovornost. Ogromnu. Znaš šta, nisam uopšte, koliko god sam bila spremna, nisam bila spremna. Pa nikad nisi dovoljno nikad, spremna. Nikad nisi dovoljno, da. I nekako uvek sam to odlagala jer sam uvek razmišljala kako je bitno da si zreo čovek, da si posvećen detetu maksimalno i uvek sam razmišljala kada će se to desiti. Kada je pravi trenutak. Da, kada je pravi trenutak. Tako da, evo, desilo se i sada mi je jako čudno, tipa, odemo na pregled i onda oni mene zovu mama. Ja kao, čekajte polako, kao mama. Svako večer kada legnem da spavam i kada Aleksej zaspi, ja ga onako gledam i kao, Bože, imam sina, to mi je i dalje. Verujem je kao da sam u snu i dalje ne mogu da verujem koliko je to jedan neverovatan osjećaj, stvarno. Mislim, vidjet ćeš i sama, stvarno je, što je ono što kažu, vidjet ćeš i me kao, Vali, ma da, kao, da, ti se ali, ne znaš. Da, da, baš tako. Da, kažu da su muška deca jako, jako vezana za majke. I da je to neka posebna vrsta konekcije, kada si razmišljala o čitavom njegovom daljem vaspitanju i svem onome što ćeš ga naučiti, što misliš da je onako najbitnija lekcija za njega? Joj, znaš i ti koliko ja razmišljam o tome svakodnevno, Aha. kako ću da ga vaspitam i koliko je to meni važno i šta sve i razmišljam, Bože, koliko stvari moram da ga naučim i koliko mi je važno, pogotovo u današnje vreme, U ovom svetu gde nam se apsolutno servira 70% stvari koje po meni nisu cool i nije nešto što treba da je prisutno ni u javnosti, niti bilo gde. Na šta misliš? Pa na prvo, poremećen sistem vrijednosti, apsolutno. Pa evo vidiš i sama, mislim, evo, vidiš sama preko društvenih mreža šta se dešava. Moraš da budeš uspešan, moraš da budeš ovo, moraš da budeš ono. Previše se očekuje. Da, previše se očekuje. I ono, sad odjednom svi moramo da budemo supermeni i kao, a prosto to je nemoguće. Okej da nisi da, okej. Okay, da, okej da nisi okej, okej da nisi savršen i svi mi imamo svoje mane. Tako da ja bih volila da ga naučim prvenstveno da bude dobar čovek, što je meni nešto najvažnije. I najteža lekcija na kraju. Najteža lekcija. Da ga naučim da bude vredna osoba, da
da radi puno, da poštuje druge ljude i da ga nauči nekim pravim vrednostima. Da misli svojom glavom, što mislim da je u današnje vreme isto jako teško, jer ljudi ne žele da rade na sebi. I uticaj da. Svega. I ono, pa to je ono psihologija gomile, kako ljudi u stvari kreću za nekim idealima, ne žele da promisle, ne žele da razmisle. Nikada nisi bila u fazonu, ja nemam šta da kažem da. Nešto, znaš? Ono. Znaš zašto? Zato što kad sam bila mala, to jest kad sam bila u osnovnoj školi, mama mi je prvo prenela tu ljubav prema knjigama. Ja sam od uvek volela da čitam knjige i meni je mama čak sakrivala knjige od mene zato što nisam radila domaći, nego bi čitala knjigu. Aha. I naprimjer, prvi put kad sam je slagala je bilo kad je izašao Harry Potter u školskoj biblioteci. To je, naprimjer, neki šesti deo. Da, svi smo tad bili zaluđeni Harry Potter. I ja sam nju tad prvi put slagala i rekla sam joj da me boli stomak i da ne mogu da idem u školu i ona kao zove me žena ceo dan i kao jesi dobro. Ja sam tu knjigu pročitala bukvalno 700 strana za jedan dan koliko sam da, ono, bila želela da, i želela da pročitam. Da. Isto tako, u osnovnoj školi sam bila baš dobar đak. Jedan od najboljih odeljenju i ono bila sam 5.00, moram da se pohvalim. I da, hvala. I nekako je to meni bilo važno i uvek sam nekako, bilo mi je važno da budem dobar đak zato što su me zadirkivali u osnovnoj školi. Kao ti si samo lepa. Ne, ja nisam bila lepa. To jest, ja tad nisam mislila sam lepa, ja sam bila jako mršava i stalno sam bila zadirkivana i meni je onda bilo važno da imam neku vrstu afirmacije, tako da je to upravo bilo kroz moje dobre ocjene. Aha. I onda je, meni je to bila dobra osnova posle za sve, da radim na sebi, da čitam. Mm-hmm. Jako mi je bitno da, što kažeš, da promišljam, da ispitujem sebe, da pričam sama sa sobom, da vidim kako mogu da napredujem. Mnogo ljudi, to je meni bio u stvari jedna velika životna istina, kad sam ono, postala malo starija, kad sam razumela to da puno ljudi, znaš kao, misliš imaju puno godine, pa imaju neku vrstu mudrosti, koliko god imaju iskustva, dosta ljudi, ali ne žele ni da rade toliko na sebi i onda, znaš, imaju neke slabosti koje ja mislim da s godinama treba da prevaziđeš. Mm-hmm. Šta je ono što ti je bilo najteže onog trenutka kada su te ljudi nekako stavili potpuno u taj javni svet? Da. Jer ti dok si bila nekako na pisti, da, nije da. Bilo toliko, yes. toliko spotlighta. Sad je da, baš da. I spotlightovana, baš ste ono... Nisam neko ko je, ko voli tu vrstu pažnje i prosto to se tako prirodno desilo, ali ja nisam nikad, niti dan danas sebe smatram da sam ja kao javna ličnost. Mm-hmm. Iako sam prisutna u novinama i prosto ne doživljavam sebe tako, niti je to nešto što je meni važno, mm-hmm. ali prosto to utiče na svakoga i to je velika stavka u životu, pogotovo kada je odjednom tvoja cijela intima ogoljena pred cijelim svetom. Smatram da u današnje vreme sa svim, upravo ono što smo pričali, Instagramom i sve, svako ima svoje mišljenje. Da. I pomalo mi je apsurdno, zato što svako misli da ima pravo da da svoje mišljenje. Mm-hmm. Ne znam, uticalo je to na mene jer sam bila zbunjena. Kako, zašto sad odjednom, zašto toliki spotlight na meni, kad ja nisam neko ko uopšte želi da bude, mislim, lepo mi je. Važno mi je trenutno, naravno, i zbog mog posla, znaš i sama, da sam otvorila studio i sve to, tako da, naravno da je to meni bitno, ali ne u količini ukoliko se sve to dešavalo i, kažem, mislim da sve to što je bilo, da nekako nije bilo fair, zato što to nisam ja iz onoga što sam čitala i onda, znaš, pročitaš tekst gde je bukvalno jedna rečenica tačna i naravno da ti smeta. I kao, ne, ovo nisam ja, ovo ne čitam o sebi, ali prosto isto tako se ne ljutim u smislu hiljadu ljudi, hiljadu ćudi, ne treba svakome da se svidim. Aha. I to je u redu. Ja sam naučila da se ne svidim. Ne moraš svakom, ne moram svakom da. Da se svidim. I isto tako čak i da mediji pišu uvek najbolje, ponovo se neću nekome svideti. Jasno. Svakom ljudima ne možeš udovoljiti. Ne možeš i to je mislim već neka priča koja je ispričana i kad verovatno bilo kog drugog gosta pitaš imaju isti odgovor, pretpostavljam, zato što je to činjenično stanje i... Live it. Da. E
sad, bilo je dosta tih novinskih naslova. Ja imam taj specifičnu vrstu poremećaja kada su drugi ljudi u pitanju. Ja jako volim da isterujem pravdu. Ono što je mene najviše triggerovalo, to je kada su ljudi komentarisali tvoju lepotu. Pazi sad, znači možemo sad da mislimo šta god, ali kao, in fact, prelepa si. Znaš kao, to je sad stvar koju, znaš kao, ne možemo da je osporimo. I sad ljudi su te tu razlačili i pričali su, to je bezbroj nekih estetskih operacija. Ja ih inače podržavam. E sad, zanima me tvoje mišljenje, pošto su te toliko pitali i nekako mislim da te vjerojatno nisu na adekvatan način pitali, ali nikad nisam čula tvoje mišljenje o tome, da je ljudima objasnimo, pošto ja ne vidim na tebi ništa, ništa što je upadljivo. Vidjet ćeš uskoro, šalim se. Mada i to su pisali, da. Čak mi je neka devojka, neko mi je poslao da je neka devojka iskomentarisala kako dojiš kad imaš silikone. Pritom, sa silikonima isto, koliko sam ja razumela, možeš da dojiš. Apsolutno se to normalno radi. Da, ali nemam. Znaš šta, ja isto sam pobornik svega toga, pogotovo u današnje vrijeme šta ti društvo nameće. Toliko mogućnosti. Da, ali ne, nego ti društvo nameće kao moraš. Moraš ovo, moraš da imaš mali nosić, moraš da imaš ne znam ti nije šta. Mislim, meni je to apsolutno suludo. Mislim, ja sam imala tu sreću da sam se tako rodila i da mi je posao prosto da budem lepa. Da, da. Ali u isto vrijeme nekako, ja se vodim time da ne možeš nikad dovoljno da budeš lepa, samo spolja koliko moraš da imaš i dobru energiju, koliko moraš... Da, harizma je sve. Naravno. Bukvalno harizma je sve. Bukvalno, ako ne i 80% izgleda je meni stvarno harizma, da. Kako ja vidim žene. Mm. Pritom sam se nagledala jako lepih žena. Mm. Da, pisali su, ja sam se frapirala, čak su pisali da sam zatezala oči. Pritom evo moj sin ima sad iste oči kao ja i sad sam mu pozvano, sad ću da mu postavim sliku kao evo, radila sam mu surgery, da ne moram posle. Da ne moram posle, samo tretira kad poraste. Da. Ne znam šta da ti kažem, meni je to smiješno i zasmejava me, ali u isto vrijeme, naravno, razmišljam čemu to i zbog čega to i zašto to nekome smeta, pogotovo u našoj zemlji gde toliko ima lepih žena. Ja večito Luki šaljem slike žene i kao vidiš što je ova devojka lepa, imam kao ponako, jer si ti normalan. Baš volim. Prelepo. Ja to volim. To je jako važno. Meni je to, pa meni je mama tako učila, moja mama. Kad smo šetale, kad smo bila male, stalno mi je govorila, ja vidiš što je ova žena lepa, vidi ovo, i onda sam ja uz nju i ja sam takva. Da, to je savršen nekako trening za to da naučiš koliko sujeta među ženama ne treba da postoji. Da, mislim, zbog čega. Pritom, ne možemo svi da imamo sve isto, niti bi meni tvoj mali nosić možda stajao, iako ja mislim da ti je prelep nos, razumeš? Ali koji će ti kažem, da, mislim, to je apsolutno... Svako ima svoje. Jako je glupo, pritom, znaš, ono, svako, koliko sam žena koje nisu toliko prelepe vidjela, što kažeš, imaju harizmu, ja sam bila zaljubljena u njih instant, koliko su mi zračile. Mm. I sad, pre nego što krenemo ka tvom ateljevu, uzet ću još jedan deo koji se tiče nekog tvog ličnog života. Dobro. Pomenula si Luku. Da. Kako je izgledao taj prvi susret? Evo, možeš da se, kao, da li možeš da se sećaš? Možeš da se sećaš, ali jel se sećaš nekako osjećaja? Da, mogu da se setim osjećaja, zato što sam ga, tu uvek kažem, ja sam njega prvo videla u novinama i pomislila, bože, kako prelep dečko. Složit će se sa mnom da je prelep. Da, i vas dvoje ste prelepi. Hvala. Pa ja sam njega videla u novinama i ono, jaw dropping, što bi bilo, baš sam bila kao, jo, kako je prelep. I onda kad sam ga videla uživo, još sam onako osmehnula kad smo se upoznavali, ja sam bukvalno pala na pod i baš sam bila upoznan, jo, kako je lepi uživo. Baš sam se onako stvarno, mislim, naravno što kažeš da ne ispadnemo samo, ono, da, kao gledamo super pišala, samo to, da. Ali prosto kad nekog upoznaš, prvo gledaš da, kako izgleda. To. Tako da, baš sam bila kao, wow, prelep je. I nekako kada pričamo o vašem odnosu i svemu tome, to deluje jako lepo, skladno. Koliko se dobro razumete, to je moje prvo pitanje, a drugo moje pitanje je u čemu se najmanje razumete, kad se najviše svađate? Mi super funkcionišemo zato što smo jako slični. Za mnoge stvari smo neodgovorni, kao mala deca smo. Aha. Mala. Tako da, ne znam šta da ti kažem. Moja mama stalno govori, bože, kao kako ste se vi našli, isti ste, ne može vas čovjek uhvatiti ni za noge, ni za ruke, stalno ste negde u pokretu. Da. I, na primjer,
što se tiče planiranja, tu smo potpuno isti, to se ne zna, ne može čovjek da nas dobije, ne zna gde smo, ne zna niko kad stižemo, koji su nam planovi. A različiti smo, pa ne znam što da ti kažem, mislim da je malo stvari u kojima smo različiti. Osim što, na primjer, ja umem da gubim, a on ne ume da gubi uopšte. Aha. Ja volim da ono, uzmem neku, naučim neku lekciju iz toga, ako je nešto ozbiljno, naravno. Razumem, da. A on je rođeni pobednik. To mora da bude pobeda ili ništa. Tako da, i prelepo je to. Prelepo je uopšte i što ga tako vidiš i što ste neko tako skladan par. Hvala. Sad idemo polako ka tvom ateljevu. Jedva čekam. Jedva čekam da ti pokažem. Da, jedva čekam da vidim. Stvarno je sad novo mesto, novi prostor. Jeste, nova energija. Nova energija. Idete sa nama da vidimo šta se tamo radi. Vidimo se. Evo nas ovde, u ovom divnom prostoru, sad se stvarno osjećam onako kako volim da se osjećam kao prava žena. I ugrele smo se i obukle smo se, sredili smo se. E da, ono što je predivno na samom početku kad su tvoje haljine u pitanju, to je što u kakvom god stanju da sam dolazila kod tebe u hotelje, koliko god kilograma viška ili manjka da sam imala, svaki put je to lepo izgledalo. Koja je tajna, Sofi Milo haljina, da ti uvek lepo stoje? Je li ti to bila neka kao načelna ideja? Prošla si razgovor za posao, možeš da radiš PR, znaš. Okej, okej. <Okay, okay. laughs> To mi je bila najvažnija stvar kada sam imala ideju o pravljenju haljina, kad sam pričala sa mojim timom, ja sam rekla ovako, želim haljina koja neće da se navlači, znaš, onaj moment kada sjediš i neprijatno ti je i ne osjećaš se ni zgodno, ni ženstveno, ni lepo. Najvažnije mi je bilo da istaknem sve obline na ženskom telu. Ja sam neko ko slavi žensko telo, obožava žene. I to mi je bilo, najvažnije mi je da se žena osjeća prelepo u haljini i da ju je udobno. Jesi li kroz svoj posao modela uspela nekako da pokupiš neke fore, da vidiš kako će taj dizajnerski put da kreće, u kom si trenutku prelomila krenuti da se baviš? Hvala ti što si me ovo pitala, jer vidim da u današnje vreme svi odjednom započinju svoje brendove i to je meni legitimno s tim što nekako smatram da, bar kad krećem od sebe, nekako mi je bitno da imam neko predznanje o onome što radim i dugo vremena nisam želala da kažem, niti sam bila ja dizajner, ja sam bila neko kao ko je bio idejni tvorac ovog brenda i krenula sam od te ideje da kad sam bila u Srbiji, nikada nisam mogla nađem haljinu za neku proslavu i mene je to izluđivalo. Zato što u Americi, koja je veliko potrošačko društvo, možeš da nađeš apsolutno sve što te zanima. Ti si neko ko je stvarno imao iskustva da, pomenula sam to i na početku, radi sa stvarno ozbiljno dobrim i ogromnim brendovima. I sigurna sam da si tokom svoje karijere supermodela uspela nekako da pokupiš dosta toga samo onih pisa, da upoznaš mnogo veliki broj ljudi. Inače, čitala sam o tome da su mnogi svetski poznati dizajneri bili oduševljeni tvojom lepotom i načinom rada. I da je nekako te baš bije glas da si jedna jako odgovorna žena kad je taj posao u pitanju. Hvala. Koja revija ti je bila onako omiljena? Samo da ti kažem da se moji prijatelji prvo ne bi složili sa tobom da sam odgovorna osoba, zato što ja večito kasnim. Čitala sam to kad je modni svet u pitanju. Da, ali kada, što se tiče posla, ja sam ono neko ko dolazi 15 minuta ranije. I to baš volim i jako mi je bitno da sam ja okružena profesionalcima i da profesionalno obavljam svoj posao. Nekako ta radna etika, povukla sam je iz Amerike i nešto što je ostalo sa mnom. I to mi je, ne mogu da ti objasnim koliko mi je važno. Drugo pitanje... Omiljena revija. Da, omiljena revija. Joj, ne znam sada da ti izdvojim koja mi je bila baš omiljena. Čekaj da razmislim. Šta je nešto što sam posljednje radila? Evo Bože, posljednje što sam radila, što mi je bilo, na primjer, zanimljivo, da je bila revija za Guess. Mada ona nije bila posljednja. Bila je... Ali eto, da kažem šta mi je bilo baš fascinantno, zato što je bilo u Sankt Petersburgu i bilo u nekom prelepom prostoru.
Eto, to je bilo, da kažem, da mi je to bilo wow, ali stvarno bilo je i strava nekih revija. Naprimjer, sjećam se da je meni baš bio doživljaj kad sam bila na New Yorkskom Fashion Weeku, kad sam radila, ja mislim, da li je bio Jonathan Simkai, njegova revija, i, na primjer, Heidi Klum je tada bila u publici i meni je to bilo wow, zato što sam imala 17 godina, nikad je nisam videla i to mi je bio neki doživljaj kao Heidi Klum, ovaj, da je vidim. Predosadila si bukvalno moje pitanje, jer htela sam da te pitam, imala si mogućnost sigurno i da vidiš i da sretneš face to face neke od najvećih mogućih lica sa fashion scene. I htela sam da te pitam ko ti je bio najveće oduševljenje, a ko ti je bio nekako najveće razočaranje? Pa, sigurno, puno lepe žena sam videla. Ne znam, naravno, uvek mi kažem da mi je Irina Shayk meni je sigurno najlepša žena. Ne, da. Posle Monike Bellucci. Monika Bellucci pa 10 da, raznih dobro, mjesta. Monika je jedan potpuno. Da, da, ona je van vremenska, da. Bukvalno. Ali definitivno, na primjer, Irina Shayk. Adriana Lima isto je prelepa, stvarno prelepa. A razočarenje, i stvarno, da, moram da kažem, neko ko je meni cool, mislim, ona isto fashion mogul, sad što mogu da kažem, ona je Rihanna, koja je meni apsolutni ono, kralj, mislim, kraljica, što cijela njena energija, ona je potpuno, mislim da je kao što je snimaju, da je ona takva i uživo, ima potpuno opuštenu energiju. I potpuno je... I toliko dobro to nosi, ja sam imala priliku da jako vidim. Jako je cool. I zato sam u fazonu, ta količina energije koja iz nje izlazi cool. I koliko ona dobro to sve nosi, jako ma šta cool. Obukla, ma da. Koliko kilograma imala, ona ma u čemu god. Ona je baš posebna, ali na primjer razočarenje, ali samo što se tiče energije, mi je na primjer bila Naomi, koja je baš onako, ima neku, meni bar onako bezveze energiju, zato što je onako... Ne znam, prosto ne zrači ili valjda, zato što sam je, baš sam, videla sam je u istom momentu kada sam videla i Rihannu i valjda je taj kontrast bio tako veliki, Rihanna koja je ono brat iz kraja, da. A Naomi koja je onako, nisam bila impresionirana koliko sam očekivala taj wow od jedne Naomi. Sad sam se setjela. Ajde. Za šta sam se iznenadila, to mi nije bilo razočarenje, nego prosto sam bila iznenađena. Kad sam upoznala Beyoncé, nisam mogla da verujem koliko je stiljiva. Stvarno. Znači, ne bih mogla da veruješ od onakve doze seksi pila na sceni. Kad sam ju upoznala, onako izgledala je baš stiljivo i to mi je to bilo sad kad premotavam film. Da, više onako šok. Da, šok jer nisam očekivala da, očekivala sam jednu ždaju, pošto je ona bukvalno ždaja na sceni. Eto, uživo je onako čak povučena. Sjajno, eto, nešto smo i sad znali. Da, da. Koliko ti je zapravo bilo teško u životu jednog modela da nekako trpiš kritike? Koliko si ih zapravo trpela? Mislim da, što kažeš, da biraš mudro korak, ja mislim da je tako generalno u životu. Za sve, da. Za sve. Ali prosto nikad na kraju ni ne znaš koliko su te pogrešni koraci naučili nečem. Dobro mi, važno je kako, ja bar mislim, kako te neke loše momente u životu iskoristiš. Tako. Mislim da možeš da izađeš samo i nažalost nekako život tako funkcioniše da naučiš više iz nekih loših stvari, iz patnje neke i izađeš odatle mudri nego i srećnijih stvari. Prosto mislim da je takva ljudska priroda. Tako da... modeling je posao kao i svaki drugi, s tim što naravno težak je, ali više na tom nekom psihološkom nivou i to ljudi ne mogu da razumeju dok... Surovo je, da. Surovo je. Koliko god ja sad vama objašnjavala, to ne može da bude dobro objašnjeno dok ne proživiš to. Stvarno je, znaš, kad te posao, što kažeš, ne treba da budeš lično vezan za to, ali neko kada komentariše tvoj izgled, to... ne može da ne bude lično. Tako da... Prelepo si to rekla, stvarno je tako. Pa ne, ali prosto je tako. Tako da, naravno, bilo je komentara. A šta ti je najviše pogodilo? Sećaš nečega? Pa bilo je mnogo nekih stvari. Sećam se, trebalo je baš da radim video, promo video za Sports Illustrated. I sećam se, meni je to bilo tako važno. I ovaj... Imala sam neko, farbala sam se dan pre toga i bila sam nešto grozno ofarbana i ja sam se grozno osjećala. Znaš ono kad ti da, prosto nije energija, dan. Da. I prosto nije mi bio dan. Došla sam u agenciju i mi smo slikali taj promo video i meni je to bilo katastrofa. I baš nisam bila zadovoljna time.
I prosto, znaš, ono kad imaš i lošu energiju zato što nije ti dan. I ja sam se bukvalno rasplakala jer nisam želela to uopšte da šaljemo. Ali agentica je bila izričita da to moramo da pošaljemo, da imamo deadline, da se to mora poslati. I na kraju je to ispalo potpuno bez veze. Nije ni naišlo očigledno na dobar komentar. Nisam čula, ali prosto vidim da to nije dobro prošlo. Tako da, tako neke stvari nije... Ja nisam se susretala sa situacijama da me neko komentariše u lice, što znam da je mnogo mojih koleginica se susrelo i meni je to frapantno. Ali prosto ja isto imam i stav da umem i da odgovorim, znaš. Naprimjer, jedno mi se desilo da su nešto rekli za Srbiju, dok je bila pauza za ručak. I baš sam se tu iznervirala i onda sam rekla, pa otprilike ne znaš ni gde je Srbija na mapi, sigurna sam. Tako da, s obzirom da ti takvo znanje, ne možemo uopšte ni da nastavimo dalje razgovor. Tako da, na primjer, to su bile neke stvari, ali to je ono što sam ja shvatila lično, zato što sam ja veliki patriota i volim Srbiju, ali u principu... Da, nije se desilo tih nekih face to face. Da, ali ja znam, mislim, prosto znaš i osjetiš kada radiš sa nekim... čim se okrene, šta će da kaže i to, ali prosto, kažem ti, moj posao je takav da sam ja morala da se naviknem da budem odbijena u toku dana više od jednom. Zato što, na primjer, dešavalo mi se da imam 11 castinga dnevno. Znači, neću se svakome svideti. Tako je. Vidim po pogledima. Vidim po pogledima. Da, ali vidim, znaš, vidiš po pogledu, osjetiš to i prosto navikneš da je ono što sam ti rekla, ok, da se ne svidiš svakome. Kada je u pitanju čitav taj modni svet, drago mi je da otvorimo te neke teme koje su zapravo teške u tom svetu, znaš, jer ljudi nekako, to je ono o čemu smo malo pre pričali, uvek imaju taj stav, ma dobro, tebi je lako, ti treba samo budeš lepa. Prvo, ljudi ne znaju koliko je teško stalno biti toliko lepa, a drugo, koliko je teško da iskuliraš sve te kritike, sve te, nekako sigurna sam, nepristojne ponude kada su žene u pitanju, također i to da neko apsolutno ne mora da ceni tvoj posao i da kaže ok, Sofija, ali tebi je lako, ti ideš posao da te našminkaju i da sedneš i da budeš lepa. Sigurna sam da takvih komentara stalno ima, ljudi baš ne pričaju o tome. Pa hiljadu puta, znaš, i sama ustaneš i nisi sebi lepa. Izađe ti bubuljica, ne osjećaš se lepo, nisi najsrećnija, tužna si iz nekog razloga. Meni je svaki dan, ako radim, ja moram da dođem na set i ja moram da imam dobru energiju. Znači ja... Mogu da budem lepa koliko hoćeš. Ja sutra ako dođem neraspoložena, ja ću to preneti na ostatak ekipe. Pritom je tu, znaš, i sama koliko ima ljudi iza kamere, što kažu i takes a village. Tako da, ja konstantno, pošto od moje energije, pošto sam ja glavni akter na setu, ako nema drugih ljudi, ja nosim tu energiju. Tako da ja moram... Ako ti padneš... Da, ako ja padnem, onda sve pada i prosto ja to sebi ne mogu da dopustim. Drugo, kažem ti, hiljadu puta se desi da ja dođem i prosto nisam zadovoljna. Nisam zadovoljna sobom. Možda sam se prela dan pre toga, osjećam se naduveno, izašla mi je bubuljica, nisam raspoložena. Ali prosto ja to ne mogu da pokažem. I ja moram da budem profi do kraja. Tako da imaš hiljadu neke situacije, što kažeš nepristojnih ponuda, imaš, još sam pričala, nekako mislim da se to dešava stalno, ali strašno je da mi tek u 21. veku krećemo otvoreno da pričamo o tome. Strašno je ono što se dešava danas, ja sam poražena. Poražena sam što se to dešava kod nas, jer sam mislila da mi imamo ponovo nekako drugačije neke vrednosti i mislila sam da su te stvari tako udaljene od nas. Gledala sam mnoge o Harvey Weinstein, znači gledala sam sve to i prisustvovala sam svemu tome u Njujorku, mislim, to je sve te ljude sam viđala. I onda je to meni nekako bilo kao, ok, ali u Njujorku je, dalje od nas, od moje zemlje. Inače, takvi smo za sve. Znaš, kad je nešto daleko, ti si u fazonu, to nikad neće ovdje stići. I onda odjednom to se dešava kod nas. I ja sam stvarno poražena i ne mogu da verujem kako se to dogodilo. Evo, sa oba slučaja, baš sam onako bila u šoku danima. Pa i neko si svakako ko se zalaže nekako za to da žene uvek budu hrabre i da uvek budu istrajne u svom poslu i onome što vole. I sad ne želim da zvučim kao neko ko generalizuje to i sad kao tebe bespotrebno hvali, ali mislim da stvarno je jako važno biti hrabar u tom poslu. Jer kao jako je bitno reći ne, jako je bitno reći... Jelena, ja mislim da je jako važno biti hrabar stalno. Da li čime god da se baviš,
ako nemaš hrabrosti, malo ludosti, ja mislim da ne možeš da ideš napred. Ali to je ono što sam ti pričala, moraš puno da radiš na sebi, da stekneš tu vrstu nekog mira duševnog, a u isto vrijeme samopouzdanja da ideš napred i da bilo koje životne bitke imaš da te ne, da te ne slome, nego prosto da izađeš iz toga jači. Jako je bitno nekako smatram kakvu životnu filozofiju imaš. Moja životna filozofija je ono da sam stvorila bedeme oko sebe, bukvalno, i razgovarala sam dosta sama sa sobom i onda shvatiš ko si, šta si i čemu stremiš u životu. I koji su tvoji, dokle možeš da ideš, ali ne treba sebi postaviti nikad granice, nego prosto ići napred. I to je nekako moja želja. Perfekcionista sam i koliko sam zadovoljna sa sobom, nisam nikad uvek zadovoljna. Uvek, što u jednom trenutku sam razmišljala, Bože, da li je to neka vrsta depresije, ali ne. Meni je to super zato što je to nešto što mene motiviše da se stalno pomeram i da stalno težim ka nečemu napred. Znači, volim da krenem sa 5 stvari, da krenem da se stalno nešto, nečim novim bavim i da stalno neka nova polja otvaram. Tako da, kažem ti, spoj svega je važan, ali hrabrost je krucijalna. Šta je ono što ti u Srbiji najviše smeta kad je moda u pitanju? Pošto si realno prošla ceo svet i znaš kakva je moda uopšte po svetu. Pa moram da kažem da prvo ima puno nekih mladih dizajnera koji su mi jako cool. I cool mi je što kod nas modna scena je baš odjednom oživela posljednjih par godina. Cool mi je što svako može da se, kako kažem, express, da se izrazi. Da se izrazi. I da svako svoju kreativnost može da prenese. S tim što smatram da ne treba svako da se time bavi zato što je to sada trend. Aktualno, da. Da. Prosto, ja sam dugo promišljala da li uopšte da započnem ovo. I stvarno sam, kažem, znaš i sama, imam 16 godina iskustva i ponovo sam razmišljala da li da se upuštam u to, da li... A zašto voliš da sve do kraja bude dobro? Naravno, da, zato što ne želim da radim nešto polovično, ali prosto smatram da ne treba ni svako ovo da radi. Zašto bi? Mislim, toliko imamo različitih, toliko ima na svijetu različitih zanimanja i kreativna energija može da bude usmjerena na različita polja. Da. Tako da, ali dobro, prosto ja nisam ono, nemam neke predrasude, ali šta god, mislim, ne želim ni da imam, nemam neku negativnu energiju, ni prema čemu, svako neka ide svojim putem. Kako vam govore. Da, baš tako. Pomenula si trendove. Koji ti je onako, tokom tvog ono života, najgori fashion trend koji se desio? Jao, znači, prvo... Vidim da znaš odgovor. Ne. Prvo, ne znam sad ako neko nosi. Prvo, meni su, to je meni, znači nikad me u tome nećeš vidjeti, jedino ako mi neko baš me zaposli pa moram to da nosim, providne čarape za žene. Meni je to, mislim, to je ono trend od pamtiveka, ali je meni to strašno, osim na starim ženama. Znači, to mi je ono legitimno jedino na starim ženama, ali ja to ne znam zašto mrzim, ne podnosim. Znači, prije ću da izađem na minus 20 bez, ali nećeš me nikad vidjeti u najlokalu. E, se sjećaš nečega što je bilo onako u smislu neki komad garderobe, da nisu lupam čarape, nego neki trend koji se desio? Recimo... Naprimjer, pa ja ću sad ponovno ti kažem čarape na sandale. Kratke čarape na sandale. To je sad nekako boom, ono, desio se boom 80-te, 90-te su to slavile. Ne, ali ono tipa kratke čarape na sandale, no. Mislim, meni no, nikako. Da, vidiš, sad je to baš u jednom trenutku... Ne, meni je to ne. Naprimjer, ne. Katastrofa. Da, imali smo razne trendove. Imali smo trendove... Svašta. Da, širokih traka za kosu. Bukvalo. Ne znam da se sećaš. Svega. Štrikanih čizama. Da. Kroksica. Da li se sjećamo svi belih lakovanih čizama? Apsolutno da. I čak sam ih posjedovala jedne, shame on me, ali bukvalo katastrofa. To se desilo, to se u jednom trenutku stvarno desilo. Koji ti je omiljeni trend? Šta ti je neko evergreen, šta nikad nije? Pa, na primjer, sakoi. I, na primjer, jako mi je cool sad što se nose oversize sakoi. Ja to obožam, ali odela na ženama mi je pre seksi. Odelo na ženi, to mi je ono next level. Baš obožavam.
pošto pričam, je, mnogo me nervira sve vreme. Anglicizmi, kao da, engleski, popušteno ja mene već pljuli zbog toga, ne, hvala ja ti. To ne volim. Hvala ti. Ja to ne volim, ali zato sam živjela u Americi toliko dugo i kad sad u inostranstvu nosam sam engleskom i onda mi nekad brže mi dođe. Mm. Ali to je potpuno Brže... Brže razmišljaš da, na engleskom. Da, na engleskom, baš to, baš to. I čula sam da, inače, u posljednje vreme radiš na tome da praviš neke nove haljine. Jeste. Hoću da čujem šta ono što spremaš. A, ne mogu da ti otkrijem sve. Ne možda da me kažeš šta će, kako će da izgleda, ali šta te je motivisalo? Neću napraviti puno, zato što će biti limitirana serija, ali jedno 3-4 će biti ekskluzivne haljine koje će biti jača cena, ali prosto materijali su skroz nešto drugačije i haljine su meni san snova, to je neko ostvarenje moje savršene haljine. I već sam i pokazala, mislim da si da, videla prelepo, jednu. Prelepo, da, prelepo. Tako da jedva čekam da... Udala bi se ona. E, to mi, ti si da druga, znate. Ti si druga devojka koja je videla i to je rekla. Da, isto. Bukvalno, da. Da, tako da ovaj... Eto, to je nešto ovaj, što jedva čekam da vam predstavim. Koliko si generalno sada posvećena uopšte Beogradu? Koliko imaš vremena? Gde sledeće putuješ? Kakvi su ti planovi? Posvećena sam poslu najviše i mislim, beba mi je na prvom mestu, non stop je sa mnom, ali radim preko telefona. Imam moj tim ovde koji mi pomaže, bez njih ne bih mogla, moram i njih da pohvalim. Oni divni su, sjajni su. Da, divni su i pomažu mi mnogo i oni mi obavljaju sve. Slušaju naravno sve o dogovoru sa mnom, radimo sve zajedno i bukvalno sam s njima na telefonu po ceo dan, od ujutru do uveče. Tako da ja... Moje radno vreme je bukvalno iz hotela na telefonu, da, pored bebinih kolica. Da. U Beogradu smo trenutno, trebalo bi da idemo za Frankfurt, da se vratimo i tamo smo do... u stvari, dolazimo ponovo u maju i tu je, ja mislim, vidjet ćemo od maja šta se dešava sa našom budućnošću, ne znam ni ja. Da, eto, ja ti želim da lepo provedeš vreme u Beogradu, hvala da ga ti, iskoristiš hvala. Na najlepši mogući način, hvala ti. Da sačuvaš dosta energije koja će ti biti potrebna i koristim ovu priliku još jednom da ti se zahvalim, da ti kažem da si bila sjajan sagovornik. Hvala ti. I da mi je drago da smo konačno da, sele. Da, posle bukvalno dve godine. Toliko, da, toliko i da neće biti ovaj jedini put, već da će biti naravno, mnogo više. Naravno, naravno, hvala ti mnogo. Hvala tebi. Ćao, ćao ljudi. Ćao. I ljudi, to bi bilo to što se tiče današnje epizode Net Kulturnog. Shvatili smo koliko je bitno da uvek nekako razmišljate glavom kada radite na pravi način svoj posao, koliko je važna harizma, koliko je bitno da nikada ne izgubite sebe, da budete uvek odgovorni, uvek dobri prema sebi i uvek divni prema svojoj porodici. Divne lekcije naučili smo od Sofije. Ja se nadam da ćete svake nedelje imati priliku da čujete nešto novo i zanimljivo. Hvala vam što ste bili tu uz Net Kulturno, a mi se vidimo ponovo već sledeće nedelje. Ćao!